banja, sve na jednom mjestu. Izgrađuje se. Interesantno je, možeš da je obiđaš za pola sata cijena. Oni odlaze, a mi ostajemo. Da prenoćimo jednu noć i... Još malo je ostalo vijekog vremena. Poslije ćemo da sedimo kući. Da bazimo auto. To je normalno. Vidimo se! Ako nekom zatreba slučajno da imate. Hvala lepo. Volite, srećan put, svako dobro. Hvala, zdravi, živi, bili. Izvinite, konačno nije bilo. Imate mnogo dobar. Motor je prva liga. Jeste. Brak moj je kao momak mnogo volio da vozi, pa kad ga vidio, juče on se oduševio. 101 evra, moj brat. Mnogo. Slušajte, evo imam i ja motor. Jeste, vidim ga ispod. Čuj motor, sad mora tražim nekog da mi izbaca to iz dvorišta. Jer je on molio i kukao kod sine i kod mene da mu kupimo motor kad išao na posao. I sad to normalno ne može. Godinama stoji, sad mora da vidimo to, da nekog zovemo da... Kako se zove, Mila? Pedro. Ja gledam, rekao, evo ga, kaže, otkud znaš što ti vidim ga. Čuo sam sretat nekog prijatelja i zadržao se. Ti vodiš? Oj, pokušaj. Pusti malo ovdje. Don't you miss
nećete, ja malo gas. Nećemo, nećemo, inače nećemo brže. Ja sam mogao, pazi, ja inače vozim brže, jer mu ne pu poznaj. Ti ga znaš na pamet? Pa znam. Nije, nego prvi put ideš pa ti se čini, 36 km. Mogli smo mi brže. Jel nije bilo hladno? Ne, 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 ne super. Gdje smo mi ovo zeleni? Plaža Čačanska. Reka Morava. Još jedno pitanje, si se kupao ovdje? Jesu, jesu. Evo, nisam odavno, ali jesu. Meni bi bilo strah da mi ga neko ne zgazi. Kada je na primjer? Mogu ti kažem da ti stoje brkovi. Sve meni lepo stoji.
sveta. Mesto je Brđani, a kafana se zove Tri sveta. Imaju divan restoran sa pastrmkom. Imaju svoj ribnjak. Pored se nalazi reka u kojoj leti može da se kupa. Takođe, leti u njoj plivaju patkice i to je onako posebno, daje čar. Što se tiče dvorišta, ono je zanimljivo zato što ima puno životinja koje slobodno šetaju i veseljavaju goste. Evo možete da vidite te... Ovo se jednom reči zove raj na zemlji. Sviđa mi se, vidi živine što ima. Mali crcevice. Dobar dan. Dok je ode prelijepo. Ode, ne smeta ti ovako što ja pravim jedan intervju. Ne, ne. Pravi slobe. A šta je, ne može da čorava koka pa... ne može da vode. Yes. Ovo je ova rezervacija za ovaj stoj. Ovo je problem da prije da ćemo tamo vaći. Znači, ja imam novi auto, možda je kupio auto. Nisam tebe zvao, pa nisam tebe zvao. Pa ima li smisla da ti dolaziš, a? A šta je, kako se ti zoveš? Kako se zove? Ne znam se zove, baš lepo ima. Ovaj, na latinskom, znači uhvati dan. Pa se to, sad se upitam što je... Samo je ovo ostalo, ništa drugo. Tesi, care. Na selfie, može? A, vidi nji. Ej, pa sad si zvezda. Thank you.
tigar. Tako nešto. Slobodno ga pusti. Bravo. Drži ga, cico. Onda mu se, jer se ne plaši uopšte. Leopard, bok. Zadržite, to je...